tipa de malo. A laže, Daljotka, slušaj me bre, nešto. Šta je napisao Srki? A la laže. Ma laže Srki sve. Lažo... Zašto si to uradio? Zašto si me pljuno? Reci mi zašto si me pljuno? Zašto si me pljuno? Zašto si me pljuno? Zašto si me pljuno? Pusti vodu! Zašto? Sad staklenu vodu, ovaj čašu. Staklenu vodu. Čašu, kako ćemo... Skini se, ovo ti ide na prilika da se skineš. Ne mogu, debela sam. Skini se, ja volim kad si debela. Ja, hladno je sad, moram da se klin. Ja... Skini se. Nemojte se pojebati, lajom, molim. Slušaj me ovako. What the fuck, ko će da se pojebri su dobro? Sove sasuši sad. Znači ovako, ja sam teo nešto tebi da kažeš. Ej, slušaj me, teo sam nešto ti kažem. Okej. Okay. Ti i ja... Dobro. Mislim da smo suđeni jedno za drugo. Misliš?